Zdravo devojke, zovem se Jovana Miljanović i danas ću za U radi za radio odgovoriti na nekoliko pitanja koje su mi postavile devojke. Prvo je čime se bavim. Bavim se preduzetništvom od svoje 18. godine, a od 2013. godine imam i marketing agenciju. Kako si došla do svog prvog uspeha? Ne znam koji je bio moj prvi uspeh, jer ja zaista ne verujem u tu jednu stvar koja je kao preokrenula sve, verujem u set stvari koje su se dešavale i kako je sve povezano i kako u životu, često kažem, imamo tarzanski život, od tačke A do tačke B idemo lijanom, ali ne ovako, nego up, down, up, down. Tako da možda je moj prvi uspeh kada sam probala prvu stvar i failovala, jer gomila failova me je dovela baš tu gde sam danas. Treće, da li sam imala neke prepreke na putu do uspeha? Apsolutno jesam i svako će ih imati ko se upusti u preduzetništvo, ali to je ono zašto ja i volim to, zato što je svaki dan drugačiji, dinamičan i ne postoji isti dan u mom životu. Da li mogu da izdvojim putovanje koje je ostavilo najveći utisak na mene? Apsolutno da, u pitanju je Island. Island je destinacija koju bih preporučila svima i devojkama koje samostalno putuju kao što sam ja 5 godina i ljudima koji su u nekoj romantičnoj vezi. To je jedno putovanje za sve ljubitelje avanture, prirode, zaista nešto što će vas usvojiti za ceo život. Bilo da idete leti ili zimi, posetite Island. Šta ne volim da radim po kući? Ne volim da kuvam i moj dečko sprema sve mnogo bolje nego ja. Šta imam da poručim budućim modernim, poslovnim, uspešnim ženama? Pa imam da im poručim da zaista budu autentične, jer nikada ne možeš da budeš previše svoja i onda ćeš na taj način pridobiti samo one koji rezonuju sa tobom i tvojom porukom, a svi ostali će te mrzeti, ali to je super, jer bolje je da imaš 1000 ljudi koji te kontaju i koji su tvoj tim, nego gomilu koji ne razumeju uopšte šta radiš.